Pre 36 godina, 25. maja 1987. godine, održan je poslednji slet kojim se slavio rođendan jugoslovenskog predsednika Josipa Broza Tita, iako je tada već bio odavno pokojni. Da su organizatori prvog sleta iz 1957. godine prisustvovali poslednjem, verovatno ne bi razumeli da se radi o istom događaju, jer kada je sve počelo, slet je bio komunistička predstava sa partizanskim pesmama i kozaračkim kolom, dok je poslednji ličio na rock koncert. Kad je Tito umro, 4. maja 1980. godine, otkazan je slet, a štafeta mladosti, koja je već putovala po Jugoslaviji, položena je na njegov kovčeg u kući cveća. Naredna proslava Dana mladosti biće iskušenje, jer predsednik, čiji se rođendan slavi, više nije živ. A trebalo je isprovoditi politiku i posle Tita Tito, za koju je malo ko znao šta u stvari zaista znači. Za slet na stadionu JNA imalo je dovoljno aktivista i vojnih resursa, ali je sve teže bilo naći dovoljno mladih ljudi za usputne gradske dočeke, ispraćaje, štafete, jer to omladinu nije više interesovalo. Zato se neko setio da iskoristi popularnost rock i pop grupa koje su počele da sviraju širom zemlje na proslavama Dana mladosti kako bi njihova publika u stvari učestvovala u ideološkom okupljanju. Atrakcija tog vremena, folk pevačica Lepa Brena, imala je pesmu Živela Jugoslavija u duetu sa Miroslavom Ilićem, ali omladinska organizacija nije dopuštala da narodnjaci dobiju veći prostor. Na poslednjem velikom koncertu za Dan mladosti 1987. godine u hali Pionir, komunistička partija, suočena sa nestankom ideologije i lidera, pokušala je da u muzici pronađe integrativni faktor. Ispalo je da su rokeri bili poslednji branioci Jugoslavije. Bila je to Pirova pobeda jugoslovenskih rokera koji se, raščupani u džinsu i zagledani u zapadni svet, nisu uklapali u prototip uzornog socijalističkog mladog čoveka. Rokeri i pop zvezde odlazili su na radne akcije i u JNA, a neki od njih su nastupali pred samim Titom dok je bio živ. Ali ni tada kao ni danas nije se uopšte znalo da je najčudniji deo rituala, nošenje štafete i sletovi na kojima je dočekivana, uopšte nije bila izvorna ideja Tita i komunista. Jer duboko se krilo da su identične stvari, sletove i nošenje štafete, organizovali još u Kraljevini Jugoslaviji u čast tadašnjih vladara iz dinastije Karađorđević. Kralj Aleksandar podržavao je ovaj pokret koji je bio deo njegove politike integralnog jugoslovenstva. Njegov sin, Kraljević Petar, trebalo je da postane punoletan 6. septembra 1941. godine. U uvodu godinu punoletstva bio je kada su četiri štafete krenule iz četiri pravca, iz Celja, Maribora, Splita i Skoplja. U njima su se slivale poruke i čestitke prestolonasledniku. Nosilo ih je oko 7000 sokolaca. Za proglašenje punoletstva spremao se veliki slet koji nikada nije bio održan. Jugoslavija je napadnuta 6. aprila 1941. godine, okupirana i rasparčana, a Beograd je bombardovan. Sokolski slet u čast kralja nikada nije održan, ali je taj scenario ostao da bude na svetlosti dana izvučen i iskorišćen za prvi slet u čast Titovog rođendana.